ne bih svodio predstavu na ono pamfletski određenu poruku. Jer to onda znači da je onako predstava malo jednoznačnija, što ne bih voleo da pristanem na tako nešto. Verujem da ima i više poruka i više impresija i nekako generalno izbegavam da posmatram komade i ne znam, drame kroz neku jednu tako izričitu poruku. U prvoj polovini predstave sam samo učenik koji sluša i koji prati i koji negde racionalizuje stvari, ali da, u drugom delu predstave on se i takako sukobljava sa svojim mentorom, tako da dođe negde kao glas razuma, mada Mark Rothko dosta pobija i njegove stavove, tako da rekao bih da je to više neki ono klinč, dva stava, dve generacije.